ovde kaže stranica broj 110. Kaže nasihat, jedan savjet. Ja'lam, wafakak Allah, znaj, Allah ti dao uspeh, annahu lejsa lil mar'i aslamu fi dini, ništa nije bolje za čovjeku u svojoj veri, ništa nije zdravije, bolje, ispravnije za čovjeka u svojoj veri, min tarkil haudi fi misli hada, od ostavljanja rasprava, od ostavljanja rasprave u ovome i sličnim. Znači, najispravnije, najbolje za čovjeka da ostavlja raspravu u tim, o tim stvarima. I to što su radili naši hođe pre 90-ih i pre dolaska takozvanih salafije na, na Balkan. Oni nisu se raspravili o tim stvarima. Zašto? To što kažu pravi salafije, pravi salafi. Kaže, najbolje za čovjeka u svojoj veri da ne ulazi u te, u te teme i da, da se ne raspravlja i da ne priča o tim temama. Wal i'radu an al-khawd fi 'ilm al-kalam al-madhmum. I da ne priča mnogo, da ne ulazi alaikum salam. I da ne ulazi u logiku, u logiku koja je koja je neispravna. Waqtifa i tariqi salaf, i da prati, da sledi trag, put salafa. Fa innahum, šta je put salafa? Put salafa nije reč, put salafa nije naslov, put salafa nije zastava da ti to nosiš i sad si salafije, ne. To je praksa. Šta je put salafa? فَإِنَّهُمْ لَمْ يَخُوضُوا فِي شَيْءٍ مِنْ هَذَا, nisu ništa raspravljali o tome. Nisu ušli, لَمْ يَخُوضُوا, nisu ušli, nisu se raspravljali ni o čemu od toga što mi sada pričamo. وَلَمْ يَبْحَثُوا عَنْهُ, nisu ni to tražili. وَلَمْ يَبْحَثُوا عَنْهُ, nisu tražili te stvari. مُعْتَقِدِينَ أَنَّ لَنَا رَبًا مَوْجُودًا, verovali su, verovajući u to da imamo gospodara koji postoji, laysa ka mithlihi shay wa huwa as-sami'u al-alim, ništa kao on nije, on sve čuje i vidi. I posle kaže, afala yasa'una ma wasi'ahum min as-sukuti wa at-taslim, zar nije nama dovoljno ono što je njima bilo dovoljno od toga da su čutili i prihvatili, sukut wa at-taslim, čutili i prihvatili. To je put salafa. Čujemo da Allah kaže, Allah se spušta za jedne trećine noći, čutimo, ne kažemo znamo značenje, a ne znamo kakvo ču, kao što kažu takozvani salafije, ne. Nego kažemo, Allah najbolje zna šta to znači. Ne, Allah najbolje zna kako to izgleda, ne. Kažemo, Allah najbolje zna kako, šta to znači. Mi to ne znamo šta znači. Znači, afela je sauna, čitam na arapskom namjerno više puta, da oni koji kažu nemam dokaza, znaju šta sam čitao, iako znaju arapski, da znaju odakle uzimam, šta čitam, iz kojeg mazhaba, koji su učenjaci, koje je knjiga. Afala yasa'una ma wasi'ahum min as-sukuti wa at-taslim, zar nije nama dovoljno ono što je njima bilo dovoljno da su oni prihvatili i čutili. Prihvatili su govor poslanika alejhi selam, govor Allaha dželle šanuhu, i čutili su bez tumačenja. A sadašnji salafije tumače. U tome je razlika. Oni su tumačili. Tumačili su nešto što selef, pravi selef, nisu tumačili. Velika je razlika. Velika je razlika kad kažeš znam značenje, ali ne znam izgled. I kad kažeš ne znam značenje uopšte. Velika je razlika, sitna, ali je velika. Kad kažeš Allah najbolje zna kako izgleda i kažeš Allah najbolje zna šta znači. Pravi selefi kažu Allah najbolje zna šta znači. A tako zvani ovi samozvani salafije, koji su sebe nazivali salafijama, oni kažu Allah subhanahu wa ta'ala zna, kažu mi znamo značenje, ali ne znamo izgled. A pravi oni stari salafi kažu ne znamo šta znači. Allah zna značenje. وَمَنْ طَلَبَ الْوُقُوفَ عَلَى حَقِيقَةِ الْبَارِ سُبْحَانَهُ فَقَدْ طَلَبَ الْمُحَالِ, ono što traži istinu o Allahu subhanahu wa ta'ala, on traži nemoguće.
onaj ko traži istinu o Allahu subhanahu wa ta'ala, on traži nemoguće, to što Salafije traži. To je savjet, pod naslovom savjet, autor tako kaže, kaže najbolje za čovjeka u svojoj veri da ne ulazi u tome, da ne priča o tome, da se ne raspravlja o tome, da ostavlja to, da slijedi put Salafa, jer Salafi nisu govorili o tome, nisu to tražili, verovali su u to da imaju gospodara i da njihov gospodar postoji. Ništa njemu slično nije, Allah se čuje sve, Allah čuje sve i vidi sve. I ono što je njima bilo dovoljno, njima je bilo dovoljno to da čuju i da čute. I ono što je njima bilo dovoljno, treba i nama da bude dovoljno to da mi čujemo ono što je u hadisima i u Koranu i da čutimo, ništa od toga ne tumačimo. Jer onaj ko traži istinu o Allahu subhanahu wa ta'ala, on traži nemoguće. To je jedan savjet od velikog selefijskog učenjaka. Sad može neko da pita kako ja tako savjetujem i evo pričam o tome. Kažem, moj govor je reakcija, nije akcija. Ja nikad, evo sam u Srbiji 6, 7, 8 godina, u 2011. sam došao, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, nikad nisam pričao o tome na taj način kako pričam sada. I sve vreme sam Serafije takozvani pričaju i moj govor je reakcija. I ja bih volio da oni čute, ja bih odmah čuto. Ali da oni pričaju i da ja čutim, ne čutim.